Mene je prijatno iznenadilo današnja i kako skupština, tako i upravni odbor i izveštaj o radu i može da se kaže da osnivanje ugovorne privredne komore u Pirotu je dalo svoje rezultate i očekivanja su na osnovu ovog izveštaja i na osnovu planova, očekivanja su da će i u sledećim godinama biti od velikog značaja u stvaranju boljih uslova za funkcionisanje i kompanija malih, srednjih, tako i malih radnika. Ja kao potpredsednik Privredne komore Srbije, kažem, sa zadovoljstvom sam i pratio današnji rad i još više sam i uveren da je ovakav oblik udruživanja kompanija u gradovima ili regionima potreban i ne samo potreban, nego je i kompatibilan sa akcijama i sa svim očekivanjima privrednika od Privredne komore Srbije. Tako da postojala je bojazan da je to nešto suprotno radu i programima Privredne komore, ali svakako to je nedvosmisleno isti cilj i isti zadaci koji su potrebni da bi se ostvarili bolji uslovi za funkcionisanje privrede.